Istim povodom obratile su se i predstavnice povereništva SNS-a iz Babušnice. Kako istakla Slađana Nikolić, predsednica opštine i poverenik SNS-a iz Babušnice, biti žena na političkoj sceni Srbije nije ni malo lako. I sama je doživjela neprijatnosti i osjetila kako medijski linč može da bude strašan. U prethodnom periodu sam lično pretrpela medijski linč od strane aktivista Odbranimo reke Stare planine podržanim od strane opozicije u vezi sa temom izgradnje minohidroelektrane na teritoriji opštine Babušnice i u selu Raketa. Smatram da smo svi jednaki i da niko ne bi trebalo da trpi najgore uvrede na osnovu političkog opredeljenja, podržavanja politike našeg predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Uvrede na osnovu fizičkog izgleda, nacionalne pripadnosti, vere, političkog opredeljenja, pola i pozivanje na rumunski scenario, na linč, ne rešavaju tekuće probleme, već odlažu rešavanje istih. Prema Nikolićevoj, najgore od svega je što u ovakvim slučajima duševni bol ne trpe samo žene koje su u politici, nego i njihove porodice. Ugrožena je i lična bezbednost. Kroz medije možemo da vidimo da žene koje obavljaju javne funkcije konstantno trpe uvrede od strane opozicije i smatram da je vređanje žena nedopustivo, jer smo sve mi, nečije majke, sestre, ćerke, komšike, sugrađanke, kolegenice. Sve mi smo i supruge i ćerke, pored toga što sam lično doživela neprijatnosti čitajući uvrede sa seksualnom konotacijom, moja deca su dovedena u izuzetno neprijatnu situaciju da svakodnevno trpe neprijatnosti što ne bih poželjala ni jednoj ženi. Nikolićeva je javno osudila medijski linč na predsednika Srbije Aleksandra Vučića i žene iz SNS-a od strane opozicije, ističući da takvim ponašanjem žele da dođu do jeftinih političkih poena kako bi preuzeli vlast.